Pratite razglednice. Do 27. maja agrarni biznis iz zemlje, Evrope i sveta fokusiran je na Novosadski sajam, gde se 89. put organizuje Međunarodni poljoprivredni sajam. U toku je četvrti dan sajma. Kakvi su dosadašnji utisci organizatora? To će nam ponovo reći Milana Kvrgić uživo sa Novosadskog sajma. Milana, kako protiče ovaj četvrti dan i šta nas još očekuje do kraja? Milena, četvrti dan Međunarodnog poljoprivrednog sajma se polako privodi kraju. Kapije se zatvaraju u 19 časova, sutra se opet otvaraju od 9 časova i ono što je vrlo interesantno jeste da i danas su nastavljene te aktivnosti koje su bili prethodnih dana, dakle B2B sastanci, seminari, prezentacije, panel diskusije i sve te aktivnosti nastavljaju zemlje koje su ovde i tokom sutrašnjeg dana 21 zemlje, 1100 izlagača, ima raznih zemalja, evo mi se nalazimo ispred štanda Mađarske kao zemlje koja je partner Srbiji na ovogodišnjem sajmu, a ima naravno i Indonezija i Angola, sve su tu zemlje iz Evrope i sveta. Detalje će nam reći Gordana Knežević ispred poljoprivrednog sajma. Gordana, dobar dan, dobrodošli u naše razglednice. Evo, polako se privodi kraj ovaj četvrti dan. Međunarodni poljoprivredni sajm se vratio na velika vrata, onako kako smo svi, kako ga svi poznajemo. Dakle, puno izlagača, puno posetila. Evo, vi nam recite kako ste vi zadovoljni tokom ova četiri dana, kakva je posećenost? S obzirom na to da smo mi uvijek pravili paralelu u odnosu na 2019. godinu, to je ona godina koja je maltene bila fantastična za sajme, očekivali 2020. kao daleko bolju, možemo da kažemo sada kada pravimo paralelu u odnosu na broj posetilaca u ova četiri dana u odnosu na 2019. godinu, vrlo smo zadovoljni. Konačno ćemo cifre imati, naravno, kada se kapije na Novosadskog sajma budu i zatvorile 27. ali u ovom trenutku, dakle, tih 1100 izlagača koji su došli iz Srbije i 21 zemlje prikazali su očigledno sve ono što je bilo potrebno i posetiocima. Pritom ne mislimo, naravno, samo na široku publiku koja je dolazila ovih dana, nego naravno i na stručnu posetu i one ljude koji su odlučili da svoje poslove prošire ili na neki način naprede. Što se tiče narednih dana, šta nas očekuje? Narednih dana, naravno, mnogo aktivnosti, pošto su ovo radni dani u Kongresnom centru Master, mnogo stručnih i poslovnih aktivnosti, pre svega. Tu su potom dolazak brojnih delegacija, privrednih, političkih i diplomatskih predstavništava, ali u cilju, opet ponavljamo, unapređenja poslovne saradnje. Recimo, sutra nas očekuje i dan voćara, to je treći dan voćara, bit će održan u Kongresnom centru Master. Sutra nas očekuje porodični dan. To je dan kada cela porodica može da poseti sajam uz jednu kupljenu ulaznicu koja košta 600 dinara, ali sa decom. Znači svom decom koje imaju do 14 godina bez obzira na to koliko ih ima i ta ulaznica je takođe kupon za učestvovanje u poklon igri kao bilo koja druga kupljena ulaznica kod nas. Onda potom dolazi četvrtak, dan stočara i na Manježu, to je dan stočara i u Kongresnom centru. Tog dana izvlačimo kupone s imenima srećnih dobitnika, bit će održano veče šampiona, posvećeno najboljima na ocenjivanju kvaliteta, a u međuvremenu imamo i takmičenje u preponskom jahanju, preponski kup, pijakerijadu i mnogo interesantnih stvari koje mogu da se vide ovde na Novosadskom sajmu. I za svakoga po nešto. Videli smo dosta i onih najmlađih. Evo, lep informacija za njih sutra. Dosta dece će, pretpostavljam, doći sutra, mnogo više nego prethodnih dana. Evo, recite nam, što se tiče te nagradne igre, čisto da znaju naši gledoci, možda neki još uvek nisu ubacili kupončić, odnosno ulaznicu u kutiju preko puta sajmske fontane, ali tako, u kutiju. Šta ih očekuju, koje nagrade pobednike? Prosto samo da prokomentarišem da mi skoro nismo imali tako pune kutije. Mi nemamo jedno, imamo tri kutije koje smo postavili i svakodnevno oni kuponi koji se nalaze moraju da se nabijaju kako bi moglo da stane još kupona. Dakle, pet poklona koje su obezbedili naši darodavci, to su dva traktora, prskalica, prikolica i rasipač, izuzetne nagrade, odnosno mi kažemo pokloni. Dobitnici će biti poznati, kao što rekao, 26. u 17 časova. Do tog trenutka sve ulaznice koje budu ubačene u te kutije učestvuju, naravno, u izboru, odnosno u izvlačenju. Hvala vam puno, Gordana, na svim ovim informacijama. Mi se naravno vidimo i narednih dana, pa ćemo da ispratimo kolika će biti posećenost tokom cijelog ovog sajma i kako će izgledati sve to u narednim danima. Hvala vam puno. Hvala vama i dobrodošli na sajam. Eto, dakle, dobrodošli svi na sajam. Ovde se zaista osjećate kao kod kuće. Sajam se vratio na velika vrata. Zaista nas očekuje bogat program kako, kao što je bilo i naredne, odnosno prethodna četiri dana, tako i narednih dana nas očekuje dosta bogat i interesantan program za sve generacije. Eto, čuli ste i Gorenu šta nas sve očekuje, pa posetite sajam ukoliko niste do sada. To je naša jedna topla preporuka ovako za kraj razglednice. Toliko od nas za današnje razglednice.